Pored Maje David Dragojević, on nije u zadruzi, ali ko da jeste, spominju ga. Tamo ti je brat. Stalno, da. Ja sad sam isto spominjan, malo pre. Kad ste bili u poseti, sad kad si izašao, brate, šta imaš da kažeš? Šta da kažem? Ne znam. Ja mislim da je on bio onako svestan da smo mi tu, dok smo bili tih 15-ak minuta, da je osetio tu neku podršku konačno, posle koliko godina. Vidim ja po njemu, opet brat mi je proveo sa njim vreme, vidim po njemu da je izgubljen totalno. Šta mi priča, kako me gleda i jednostavno da nije to on nekako, ali šta da kažem... Šta se s njim desilo? Zašto se otrgaš? Ne znam, ono kao da nije on. Ne znam šta da kažem. Možda neka magija nešto? Pa ne znam, vidim, ali bez zezanja, ja u to ništa ne verujem, niti sam imao dodir sa tim, niti znam. Ali koliko mi ljudi pišu, šta mi govore, šta? Nema te magije koju dokad ne možda izgledati. Koliko mi ljudi pišu, šta mi pišu, šta govori, izgleda to postoji, to stvarno je nemoguće onako neko da, kao da džojstikom upravlja sa njim. Nemoguće, ono nije on. Majo, kako bi ti rešila pitanje magije? Uf, Ogi, to je vrlo teška situacija, ali, znaš kako, ja nisam neko ko veruje u te stvari, ali kada je, na primjer, neke u pitanju, ja sam zaista čula da Dalila, na primjer, je usko povezana sa tim nekim stvarima. Misliš i ti da je ona i Filipa? Pa njena majka izjavila, onda je bila to šeruje sa svog, to se ne pušta tamo, ali opet rekla je do nove godine, kaže ja ću se potruditi da oni budu zajedno. I Dejan od onakog dečka što se sprda su totalno drugačija osoba. Da će se potruditi da Dalila i Dejan budu zajedno? Ja ću se potruditi, do nove godine se pomiri, Dejan totalno ide u neku drugu stranu, evo što se dešava.